Gledate jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Ja sam Gordana Stijačić i sa vama ću biti do 9 sati. Danas će vam nedostajati sat vremena za koliko će dan biti kraći. Oprostili smo se sa zimom i zimskim računanjem vremena, a do Bačka tamo nas čekaju Tanja Zinović i Silvija Pašalić. Tanja, dobro jutro. Sat je pomeren. Da li Beograđani spavaju još uvek? Idemo sada do Silvije. Silvija, sa lepšim vremenom pojačava se frekvencija saobraćaja, a pogotovo imajući u vidu da će uskoro i raspust. Kakva je situacija na putevima? Pa evo, Goco, pre svega da kažem. Ti najlepši na ovom prvom jutarnjem raportu. Kao što si rekla, vidimo se malo kasnije. Čuli ste kako je u Čačku, a kako je u ostalim delovima zemlje, pitamo našu Bilju Vraneš. Biljo, na jučerašnji dan uglavnom nismo imali primedbu. Da li može još jedan isti takav? Može, Goco, ispunjavamo sve želje, naročito kada se radi o vikendu i kada ljudi imaju slobodno vreme. Dakle, ovaj dan iskoristite na pravi pad temperature i ponegde padavine i dodaću da utorak ponegde na jugu Srbije takođe može biti i slabe kiše. Dakle, ništa strašno u sredu, znaš kako se Biljo kaže. Dan je lep koliko uspemo da nađemo lepote u njemu. Sudeći po prognozi koju si rekla, danas neće biti to teško. Ja verujem da će danas u očima svih dan biti divan. Idealan. Hvala ti, najlepše, vidimo se malo kasnije. A u naredna 3 sata i ovo će biti naše teme. Bioprognostičari kažu da je temperatura idealna za dobro zdravlje i dobro raspoloženje, ona više od 20 stepeni. Baš tu temperaturu najavila je Bilja jutros. Biljo, nisi se predomislila, je li tako? Ostajemo pri tome. Dakle, još jedan sunčan topao dan je pred nama i ovog jutra postepeno se razvedrava, izlazi sunce, sati 30 minuta, dakle, prošli smo ravnodnevicu, prethodnog vikenda bile smo zajedno, dakle, na prvi dan proleća, tada su noć i obdanica bili jednaki. Evo, sada idemo sve dalje, obdanica osvaja prostor. Dakle, 12 sati uživanja u suncu. Apsolutno. Hvala najlepši još jednom. Lepo vreme prija vinogradarima i vinarima, kojih je sve više u Srbiji. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je novi konkurs za opremanje, izgradnju, rekonstrukciju vinarije za proizvođače do 20.000 litara. Na ovaj način država stimuliše sektor vinogradarstva i vinarstva, jedan od najperspektivnijih u Srbiji. Živeti, ali i nadživeti. Ceo jedan vek za rukom je pošlo samo retkima. Među njima su i dve dame iz okoline Loznice, koje slave veliki jubilej. Zagorka Radnić, 101. rođendan, a Nadežda Lukić, 100. Uz pesmu Ranka Šemića privodimo kraju jutarnji program. Dobro jutro, dobro. Vremena manje. Donosite nam peti studijski album pod nazivom Moj topli dom. I već sam... Najnovi album koji je izdala vaša kuća BGP RTS, Moj peti poredu studijski. Album prema domovini, ljubav prema rodnoj grudi, ljubav prema kući, prema ugištu i ljubav čoveka prema čoveku. Da, možda je zatajila, ali nije nestala. Pa ja se nadam da nije, ali... Gde će se nove kosovske autorske pesme. Kako ste zadovoljni? Kako ih je publika prihvatila? Ja sam jedan od retkih interpretata. Aleksandar Kovačević je uglavnom radio sve to, kao i na ovom albumu. Želim da ga pozdravim ovim putem. I jako su dobro primljene kroz narod u narod i već se i pevaju na raznim veseljima. Se promovišu kroz razne generacije koje nam dolaze, a posebno kod onih koji su morali da odu sa Kosova i Metohije. Predstoji koncert koji ćete za Đurđevdan održati u Prizrenskoj bogosloviji. Koliko danas Srba ima? Pa vidite da vam kažem, malo se. To je proces koji ne može niko da zaustavi. I uglavnom ima i svraćaju i bude dosta leti, bude dosta ekskurzija koje posećuju naše znamenitosti na Kosovo i Metohiju, a obavezno i Prizren i Svete Arhangele i našu bogosloviju i našu sabornu crkvu Svetog Đorđa, koji je u centru Prizrena. Recite mi šta gledamo za kraj? Za kraj gledamo koji nosi naziv Moj topli dom. Tu vidite kako je to sve odrađeno bez
bez nikakvog naduvavanja, bez onoga da se u spotu vidi neki Ferrari i ne znam šta tamo, automobili i bude onako prirodno. Ono što znači topli dom. Samo emocije. Da. Najlepše. Hvala još jedan ponovo. Hvala vam još jedan put. Hvala i vama što ste izabrali da i ove nedelje budete uz jutarnji program RTS-a. Uživajte u danu koji je pred nama. U ime ekipe koja je pripremila i realizovala ovu emisiju, želim vam prijatan nedeljni dan.